se svaku noć, ajde. Čestita svadbu. Dobro, golove, dobro, ajde. Pop, jeli? Sad će dođe, poslao sam dečka po njega. Čestitam i tebi, Stajkice. Ja se boga mi ne udajem. Nešto sreće udaješ, samo još nisi obavešten. Znači, ja sam ti život upropastio što sam ubio Franca. Hvala ti, Natalija. Mnogo ti hvala. A ko donosi bati lekove? Ti ili Franc, barabo jedna? Gledaj, Donosiš mi samo kradeno zlata. kradeno od lopova i domaćih izdajnika. Uzmi se u pamet, ženska glavo. Ne čuješ šta ti govoriš? Nisam nikog voleo kao tebe, Natalija, majke. Ali neki red mora da se zna. Nema sradnje sa okupatorima, tako kume? Tako je, kume. Ma šta pričaš? Pa ja sam samo glumica. Ja... Jel rade pekare, restorani, bioskop, jel rade? Rade, sigurno da rade. A ti nisi pekar. Nisam. Ne prodaješ perece i burek, jel tako? Ti prodaješ dušu. Ako neprijatelju prodaje dušu, ja ću da mu sudim lično. A prvo ću da ubijem onog tvog upravnika pozorišta Jovana Popovića. I to lično ću ga zada ime. Što volim pozorište. Svaka čast, gostice. Dobro, golube, hoće li ova večera da jede nas ili mi večeru? Svom da se nosi i da se dopeče, jel jasno? Nema nikakvih problema.